poštovani gledaoci. Evo još jednog izdanja emisije Odmotavanje na kanalu televizije Vesti. Danas ćemo najviše govoriti o onome što se dešava na teritoriji Izraela, odnosno pojasa Gaze, jer čini se da od juče i danas događaji tamo dobijaju neki novi zamah i to naravno lošije. Biće gori nego što su bili do sad. Naime, juče je bio taj veliki napad izraelskih snaga na jedan izbjeglički kamp. Mislim da je 45 osoba u tom napadu poginulo, ne znam koliko je ranjeno, i viđeno je da očevici tvrde da su Izraelci zapravo krenuli i da osvoje taj grad Rafu. Sećamo se da su Amerikanci više puta zahtevali od Izraelaca da to ne čine, da ne napadaju Rafu, jer nije jednostavno nije jasno gde bi sve ti ljudi koji su se iz čitavog pojasa Gaze spustili do Rafe i sada gde oni mogu da odu. Ipak napad je izgleda počeo, u toku je, neki tenkovi su već viđeni izraelski i u centru Rafe, i sad treba da vidimo kako će se to dešavati. Paralelno sa tim, tri evropske zemlje, Španija, Irska i Norveška, su najavile da će danas priznati državu Palestinu, i to u granicama iz 1967. godine. Izrael naravno osuđuje takav potez, a ove tri evropske zemlje, kao i Evropska unija, zapravo to vide kao deo neke diplomatske ofanzive u kojoj bi možda moglo nekako politički da se utiče na situaciju u Izraelu i pojasu Gaze i da se nekako dođe do primirja, pa onda i nekog trajnijeg rešenja na tom terenu. Moj gost danas u emisiji Odmotavanje, s kojim ću razgovarati o ovim i još nekim pitanjima važnim za čitav svet, je Nikola Perišić iz Centra za društvene istraživanje. Tako je, dobar dan i hvala na pozivu. Hvala vama što ste se odazvali na tom pozivu. Pa evo, prvo da vidimo šta to znači, to što će Španija, Irska i Norveška, mislim da je i Slovenija najavila, ne znam da li će danas, i još neke zemlje, što će priznati državu Palestinu i naglašavaju u granicama iz 67. godine. Šta znači taj potez sada i koje su to granice? To znači i zašto 67. šta se desilo? Do promene retorike od strane zapadnih država, i to je nešto što smo i mogli da primetimo u prethodnom periodu, da bez obzira što je čitava ova situacija u pojasu Gaze i otpočela zbog faktički napada Hamasa prvog u ovom trenutku, često se govorilo o tome da je to možda loš potez i loš način da se promoviše ideja nezavisnosti Palestine, koja je u stvari jedan višedecenijski san stanovnika te etničke pripadnosti. Međutim, negde čini se zbog svih ovih zločina koje je Izrael počinio u prethodnom periodu, došlo je do jedne promene pristupa kod mnogih država. Znamo da je pre nekoliko nedelja i bilo glasanje u okviru Ujedinjenih nacija, gde se faktički iniciralo da Palestina postane članica Ujedinjenih nacija. To nije prošlo zbog veta koje su uložile Sjedinjene Američke Države, ali sada vidimo da tri veoma značajne države u Evropi su najavile da će priznati nezavisnost Palestine, da i mnoge druge države takođe, koje su možda po svom usmerenju češće se klasifikuju kao bliže Izraelu, u stvari sada razmišljaju o tome, i to je pre svega značajno za poruka samom Izraelu, i negde verovatno se traži odgovornost Netanjahua za sve ovo što je rađeno u prethodnom periodu, i čini se da upravo je i on svestan sve te činjenice i da trpi pritiske iz polja i unutra, i da zbog toga možda malo i kupuje vreme u ovom trenutku, želeći da produži ovaj sukob. Toliko smo slušali o tom napadu na Rafu, to ćemo verovatno detaljnije u nastavku razgovora, a to još nije dobilo svoj puni intenzitet i svoj pun značaj. Takođe, ono što je isto primetno u prethodnom periodu jeste promenjena retorika iz Sjedinjenih Američkih Država, koje sve češće kritikuju Netanjahua. Imali smo prilike da čujemo Bajdena, koji je nazvao neke poteze Netanjahua da su glupi.
Tako da to sve negde omene... Biranim jezikom. Pa, kako on to ume u svom stilu. Tako da to sve pokazuje da koliko su geopolitički odnosi promenljivi i koliko u stvari, ako smo prethodnih meseci smatrali da će Izrael iskoristiti čitavu ovu situaciju, da u stvari dodatno osigura svoju teritoriju u tom pojasu, sada to se menja i pitanje je u kom daljem smeru će ići sve ovo što se dešava, ali ono što je problem u ovom trenutku kada mnoge države insistiraju na tome da se Palestina prizna kao nezavisna država, to negde otežava mogućnost pregovora. Zašto? Zato što... Sad oni baš kažu da to treba da olakša put ka miru između dve... grupe Izraelaca i Palestina. Po mom mišljenju to može samo da oteža. Sad ću objasniti zašto. Jer to je jedna radikalna mera koja se u ovom trenutku uspostavlja i to je ono što Izrael uopšte nije prihvatljivo u ovom trenutku. I to može da izazove Izrael da nastavi još žešće napade u ovom trenutku i da samo podigne intenzitet ovog sukoba. Tako da... Pa gde će više? Pre emisije smo pričali još Rafa i više nemaju gde ni da napadaju. Da, ali sam intenzitet sukoba može da bude podignut na viši nivo i sigurno da izraelska vojska ima kapacitet da podigne nivo napada. Tako da u tom smeru mislim da je možda ovo malo ishitrena odluka jer je nekako... maksimalistička sa jedne strane, a vidimo da jedna i druga strana u stvari ne žele da prihvate nikakvo kompromisno rešenje. I u stvari sada je tu jako važno izbalansirati između aspiracija dve strane. A neki pregovori su zanimljivo sve vreme u toku. Da li u Kataru, da li u Egiptu, da li u Parizu. Ali upitni su sada i nastavak tih pregovora u Egiptu. Ali do sada nismo videli nikakav rezultat, a pregovori su zapravo svakog dana u toku, ne? Oni nečemu pregovaraju i nikad se ništa ne desi. Zato što nemamo konkretan način kako da se sprovede nešto o čemu se govori na tim pregovorima i u stvari se dolazi do toga da je jednoj strani uvek nešto neprihvatljivo i nekako se čini da jedna i druga strana žele mir, ali pod svojim uslovima. I to je ono što otežava situaciju i zbog toga nisam optimista da u nekom skorijem periodu može da dođe do dogovora. Pogotovo, pomenuli smo sad i Egipat i razne druge faktore koji su definitivno indirektni učesnici, a u određenim trenucima čak i direktni učesnici sukoba. I u slučaju da se sukob proširi na više aktera u odnosu na ovo koliko imamo trenutno, to može onda da doprinese još težoj situaciji i još težem dogovoru između strana. Da, videli smo Španija, Norveška i Irska su te tri zemlje, a zanimljive su Španija i Norveška. I mislim da je i iz tih zemalja i generalno se ističe da to što njih dve zajedno žele da povuku taj potez priznanja, da to ima simbolički značaj zbog njihove ranije uloge u pokušajima da se dođe do mira i nekog rešenja između Palestinaca i Izraelaca iz 1991. godine, gde su prvo bili sastanci u Madridu, pa se došlo do nekog sporazuma iz Osla 1993. godine. Tako je, to jeste zanimljivo, ali meni je... Šta je taj sporazum tada, ako mu se svi mi toga sećamo, pa i vi, šta je podrazumevao i šta bi trebalo da je donio? Ne znam sad tačno koje su tačke definisane tim sporazumima, ali meni je indikat da su i da je i Irska u ovom trenutku isto priznala, odnosno priznaće Palestinu. Norveška nije članica Evropske unije, a Španija i Irska jesu. I u stvari tu se sada vidi jedna pozicija Evropske unije u ovom trenutku koja se menja i u stvari da ponovo imamo neko nesaglasje unutar Evropske unije, jer, na primer, upravo i ovaj sastanak koji se danas, odnosno ovih dana održava između nemačkih i francuskih zvaničnika, u stvari ima za cilj da nekako pokuša da stvori jednu zajedničku politiku Evropske unije prema svim ovim krizama koje se dešavaju. One nisu u ovom trenutku imale mogućnosti da Evropska unija kao značajna organizacija da stvori zajedničku politiku, već su određeni interesi i stavovi pojedinih država negde rušile to jedinstvo unutar Evropske unije. Je li to samo, ne znam, Slovačka, Mađarska, ili su to i interesi pojedinačnih velikih država, nekad Francuske, nekad Nemačke,
Pa imate jedno i drugo, dakle... Drugih. Jer mi stalno slušamo o tome da jedinstvo Europske unije narušava Orban. To je pojednostavljeno tumačenje. Dakle, nisu samo Mađarska i Slovačka, vidite da postoji, recimo, ako pričamo konkretno po pitanju Palestine, postoji razlika između dve najveće države unutar Evropske unije, kao što su Francuska i Nemačka po tom pitanju. Dakle, s jedne strane imate Francusku koja sve više zagovara tu politiku dve države i opet negde naslanjujući se na sobstvene interese, jer znamo koliki broj muslimanskog stanovništva je u Francuskoj i u stvari Macron time želi da kupi jednu vrstu socijalnog mira u svojoj zemlji, da ne dozvoli određene proteste i pobune, a znamo koliko to uvek ima nasilne implikacije u samoj Francuskoj, dok sa druge strane imate Nemačku koja je ipak bliža ovim stavima Sjedinjenih Američkih Država, da su to ishitrene odluke i da treba razgovarati i kroz razgovore i kompromisne rešenja doći do potpunog i konačnog rešenja. A što se tiče muslimana, oni to rešavaju tako što pokrenu rezoluciju o Srebrenici da bi se dodvorili. Tako je, dobro, sad to je sad već neka druga tema, ali znamo da je u geopolitičkim odnosima sve povezano i da uvek ako napravite kompromis na jednoj strani, na nekoj drugoj strani pokušavate da kupite određeni deo stanovništva ili podršku koju treba da dobijete. Tako da, u tom smislu, smatram da je sad ovaj sastanak koji će biti ovih dana u Nemačkoj jako značajan u ovom trenutku i da će negde odrediti dalju sudbinu Evrope, bar pred ove izbore. Sastanak predsednika Nemačke i Francuske, a prisustvujući kancelar Scholz, tako da posle 24 godine jedan predsednik Francuske boravi u Nemačkoj, tako da to ima jedan širi značaj od onoga kako se može tumačiti do sada i u stvari ima jedan višeslojnu poruku i u oči izbora za Evropski parlament i u oči svih ovih kriza koje se dešavaju, pokušaj da se Evropska unija tu pozicionira i da pokuša da koliko toliko reši bar nešto u oči svih ovih izbora za Evropski parlament i predstavi biračima da je trenutna briselska administracija sposobna da upravlja krizama, a sa druge strane imate veliki rast desnice u Nemačkoj i u Francuskoj. Vidimo najavu francuskinje liderke Le Pen, desnice u Francuskoj, koja želi koaliciju sa strankom Đorđe Meloni i ukoliko dođe do tog jednog spajanja pred izbore za Evropski parlament, to dodatno može da pravi jednu pretnju, jedne izazove Evropskoj uniji kada je u pitanju rast desnice, koji kao jedan populistički pokreti u stvari imaju jaku snagu u ovom trenutku i javljaju se u različitim državama, čak i u pojedinim skandinavskim zemljama gde smo smatrali da je to nešto nezamislivo, gde je socijaldemokratsko usmerenje bilo jako dominantno prethodnih decenija. Je li to posledica samo velikog broja migranata ili se nešto desilo i u samom društvu da autohtono ljudi dobiju tako neke, nazovimo ih desničarske ideje o jačoj mojoj državi u odnosu na Evropu i tako. Desnica jača uvek... Suverenističke, recimo. Uvek kada imate krize, a mi sada na području Evrope imamo različite nivoe krize, dakle imate pre svega ekonomsku krizu koja je proizvod svih ovih sukoba koji se javljaju, zatim dolazi onda do političke krize na osnovu tih ekonomskih kriza i na kraju ovo što ste pomenuli, a to jesu migracioni tokovi koji izazivaju bezbednosnu krizu. I onda, kad imate skup toliko kriza, ono što birači žele da čuju, a to je ono što desnica šalje kroz populističke poruke, u stvari omogućava rast takvih političkih opcija, iako je pitanje koliko bi se oni zaista ponašali tako kako govore kada su... Da, dakle, jedno je nastup u kampanji, a drugo je kada se zaista osvoji vlast i videli smo, recimo, baš na primjeru Đorđe Meloni u Italiji, koliko je ona ublažila svoje stavove po dolasku na vlast i koliko je, u stvari, ta suverenistička ideja na kojoj je ona ostvarila dobar izborni rezultat sada u drugom planu i koliko je ona sada više
okrenuta i integracijama u okviru NATO saveza i u okviru Evropske unije, slično upravo... I kada je reč o Ukrajini, nisu uopšte umanjili ili odustali od podrške. Tako je, dobro, ona čak to i u kampanji nije krila, da svoju podršku Ukrajini, ali recimo imate primjer i švedskih demokrata koji se takođe mogu okarakterisati kao stranka desnice, koji su takođe veoma ublažili svoje stavove od dolaska na vlast. A šta je sa Nemačkom i kad su već se dotakli ove teme, pošto idu ti izbori i uticaće na sve, pa i na ovo o čemu sad smo počeli da razgovaramo, na rat u Izraelu, eventualno na rat u Ukrajini. Šta je sa tom desnicom u Nemačkoj? Je li ona alternativa za Nemačku? Tako je, da. Ja kad sam prvi put čuo za tu stranku, ja sam to zamišljio da je to neka stranka razočaranih Nemaca iz bivše istočne, iz bivšeg DDR-a, iz istočne Nemačke, kojima je bilo lakše da žive u nekom komunizmu gde ne moraju da brinu o nešto, ili ih sada da su to neke žrtve tranzicije koje su tako nezadovoljni pa prave neku desničarsku stranku. Je li to istina ili je to sada jedan respektabilni politički faktor u Nemačkoj? Dokle su dogurali i da li su zaista osnovane te optužbe da oni blagonaklono gledaju i na SS organizaciju iz nacističke Nemačke i na čitav taj nacistički pokret? To je želja ipak određenih drugih političkih faktora da u stvari pripišu određenoj političkoj opciji, konkretno u ovom slučaju alternativi za Nemačku, da imaju taj jedan sentiment ka fašizmu i nacizmu. Mislim da je to u određenim trenucima neosnovano, to je najčešće negde polazna tačka, za to se uzima njihova politika prema migrantima i prema drugim vrstama različitosti koje se javljaju, ali jer oni, dakle, zastupaju jednu isključivu politiku kada su te teme u pitanju i u stvari žele jedno jasno homogenizovano stanovništvo, ali po drugim pitanjima i tekako ne može da im se pripiše takva jedna određena karakteristika, jer oni ipak daju jedan drugačiji pristup u odnosu na to kako je bilo za vreme fašizma i nacizma, ali definitivno predstavljaju, što bi se reklo, ekstremnu desnu opciju koja negde se može vrlo često karakterisati kao antisistemska i kao takva onda zaista mogu da ugroze dve najjače političke opcije u Nemačkoj, a to su CDU i socijaldemokrate još uvek, mada vidimo da je njihov rejting u ovom trenutku problematičan zbog svega što trenutno sprovodi vlada Olafa Šolca. Tako da, slično smo imali najave i u Italiji kada je Đorđa Meloni nastupala na izborima, takođe su i vezali za Mussolinija, za te ideje. To je ipak jedna želja da se stvori negativan imidž i negativna slika u biračkom telu, kako bi se u stvari ugrozio njihov izborni uspeh, ali kada konkretno govorimo o alternativi za Nemačku, oni zaista na lokalnim izborima upravo u pojedinim mestima istočne Nemačke već imaju svoju vlast, a sada se, dakle, prognozira da su na oko 20% na čitavom nivou države. Što je koje? Drugo mesto? Što je drugo mesto odmah posle CDU-a, ali takve opcije koje su zaista možemo okarakterisati kao ekstremne, vrlo teško dolaze na vlast jer imaju problem sa svojim koalicijonim potencijalom, jer mali broj stranaka želi da formira vlast sa takvim političkim strankama, opet nisu u situaciji da mogu samostalno da dođu do 50%, da samostalno formiraju vladu, tako da vrlo lako može da se desi, bez obzira što imaju veliki rejting i što on u stvari ima jednu uzlaznu liniju, da posle izbora i dalje ostanu u opozicionom bloku, ali ono što je sada ipak negde najviše u fokusu jesu izbori za Evropski parlament, gde zaista ta manja izlaznost i manja zainteresovanost birača može da pomogne ekstremnim političkim opcijama da naprave dobre rezultate, a onda ako oni budu imali jedan kritičan broj ljudi u Evropskom parlamentu, to i tekako može da se odrazi na jednu oprezniju politiku koja će Evropska unija dalje voditi i na kraju krajeva i sam Macron, ali i drugi
zvaničnici najvećih država unutar Evropske unije su govorili o tome da je potrebno da se stvori jedna reforma unutar Evropske unije i s obzirom na to da u stvari... Ta reforma, mi smo od Makrona prvi put za nju čuli kad je trebao, kad su nama promenili uslove za tako, pristup. Kad su mislite, rekli, kad su ne, nema pogleda, sad klasteri. Da, ali se, dakle, sve češće govori recimo i o toj mogućnosti da se države Zapadnog Balkana sa Ukrajinom integrišu unutar Evropske unije sa neodmah dobijanjem punopravnog članstva koje bi se sticalo godinama. To je jedan od aspekata koje reforma može da, u kojima reforma Evropske unije može da ide. Čini mi se da smo i prošli put govorili, sada je opet to aktualna tema o tom formiranju zajedničke vojske unutar Evropske unije. Smatram da to u ovom trenutku je nemoguće. To je ukrajinska vojska trenutno, to je zajednička evropska vojska. Dobro, sad to malo je pojednostavljeno, ali u tom smislu da faktički sve države Evropske unije su članice NATO saveza koja već ima, može se reći, zajedničku vojsku i onda se postavlja pitanje zašto nešto duplirati, da li Sjedinjene Američke Države kao najveći globalni igrač žele da dozvole Evropskoj uniji da ide u tom pravcu, ali htedog negde da nastavimo u svoj misao od malo čas, dakle, znamo da je u stvari Evropska unija ustrojena kroz različite ugovore tokom istorije i ti ugovori se donose na neki vremenski period od 10 do 15 godina. Poslednji je bio iz Lisabona 2009. Tako da, u tom smislu, od tada je prošlo gotovo 15 godina, tako da mi se čini da ovu novu administraciju sigurno čeka usvajanje novog ugovora po kojem će funkcionati. A nova administracija, ona će proisteći iz novih... Kad ti izbori počinju? Znamo da oni nešto traju nedeljama. Oni traju nekoliko dana, u zavisnosti od država. Centralni dan je 9. jun kao nedelja, gde je najčešće izborni dan u mnogim evropskim državama, ali počinje 6. juna u pojedinim državama, tako da u razmaku tih 3-4 dana će se glasati u različitim državama Evropske unije, tako da ćemo sigurno već negde do 15. juna imati konačno. Ima nekih prognoza. Znamo da ti izbori za Evropski parlament najčešće prođu uz nisku izlaznost, gde se onda provukuju neki ljudi koji jednostavno pronađu tu svoju šansu da se nekako dođu do nekog poslaničkog mandata. Se može očekivati da ovoga puta, s obzirom na to da su geopolitički događaji, čini se mnogo više prisutni u medijima nego neki lokalni i unutrašnji politički u svim zemljama Evrope, da ovoga puta i evropski izbori budu značajno, da odziv bude značajno veći. Vidimo da mnogi lideri upravo pozivaju na tu mobilizaciju stanovništva u različitim državama, upravo koristeći tu argumentaciju koju ste vi sada pomenuli, da sve ove geopolitičke krize mogu da se odraze na Evropu, da je potrebno, čak i Macron recimo to govorio, da je potrebno Evropu sačuvati od Rusije i od takvih napada i da su zbog toga važno da se izađe na izbor i da se da podrška strankama evropskog usmerenja u okviru Evropske unije. Definitivno da će EPP kao najveća porodica stranaka unutar Evropske unije, to je Evropska narodna partija koja je i do sada imala najveći broj poslanika. To je bio desni centar. Desni centar, tako je. Verovatno zadržati najveći broj poslanika u Evropskom parlamentu. Uz to imamo, dakle, i te leve opcije kao što su socijaldemokrate i zeleni, ali imamo rast zaista kod dve desne opcije, to su konzervativci i reformisti koji mogu da kažem opet da iskoriste čitavu ovu situaciju i taj jedan narativ koji je prijemčiv biračima kada oni izlaze sa tim idejama i da naprave dobar rezultat. Što se tiče same izlaznosti, to opet negde zavisi od motivacije birača. Ono što smo videli 2019. jeste da je prvi put došlo do rasta izlaznosti na izborima za Evropski parlament. Mnoge države koriste različite mehanizme kako bi povećale izlaznost. To je već i ona popularna ideja kod nas o obaveznom glasanju koja... Gde to postoji? U Grčkoj? U Grčkoj i čini mi se da li u Rumuniji ili Bugarskoj, sad nisam siguran, ali... Tu se plaća kazna ko ne ide na izbore. Tako je, ali ali opet je taj zakon ipak previše blag i dovoljno je da donesete bilo kakvu uverenje, potvrdu, da ste putovali ili da ste iz nekog drugog razloga bili sprečeni da budete u mestu gde glasate i da vam bude oprošteno i to u stvari pomaže
pomaže da, ta, da se izigraju ta institucionalna rešenja. Drugi mehanizam koji je takođe vrlo popularan jeste da se spoje određeni izbori koji su na državnom nivou ili na lokalnom nivou u određenoj državi, kako bi kada već glasate na tom nivou, onda glasali na izborima za Evropski parlament. Čini mi se da je moguće da sa ovako ipak aktivnom kampanjom koju imamo, da ta izlaznost i ne bude u toku takvom niskom nivou kao što je bilo 2014. i pre toga. Dobro, je li sad ovo što Josep Borelj radi ovih dana, pa između ostalog juče organizovao i sastanak ministri spoljnih poslova Evropske unije na čelu sa Josepom Boreljom, su se sastali sa liderima zemalja iz regiona Bliskog istoka u pokušaju da sada oni dođu do nekog rešenja na tom okruglom stolu ili sastanku koje bi predložili Izraelcima i Palestincima. Je li to nešto što će prestati kao akcija posle ovih izbora ili je ovo ipak nešto što se dešava uprkos tim izborima? Konkretna ta akcija Boreljova je u potpunosti u skladu sa kampanjom. E sad, da li će se nastaviti posle izbora takva aktivnost Evropske unije, zavisi od određenih faktora. Pre svega, koja strana će pobediti na izborima za Evropski parlament i samim tim, da li će Evropska unija u slučaju značajnog broja poslanika koji budu imale ove stranke ekstremne desnice, pa i ekstremne levice na kraju krajeva, u stvari usloviti da Evropska unija ima određene unutrašnje probleme. I onda, ako dođe do toga da ima određene unutrašnje probleme, onda će više biti okupirana tim problemima koje bude trebalo da rešava na unutrašnjem nivou, nego da se bavi geopolitičkim pitanjima. Po mom mišljenju, Evropska unija kao značajan globalni faktor bi trebalo da učestvuje u mirovnim operacijama gde god se trenutno odvijaju sukobi. Trebalo bi da ponude neka konkretna rešenja, to je ono što je problem u ovom trenutku, dakle, ti razgovori su dobri ukoliko daju neke rezultate, ukoliko daju neke pomake, ali meni se čini da u tim razgovorima u stvari samo jedna i druga strana potvrđuju svoje stavove i da faktički onda Evropska unija tu dođe kao neki element koji saslušava ideje jedne i druge strane bez mogućnosti. Koji spovedanica da, neka. Pa da, nema nikakvu mogućnost da reaguje, da ponudi konkretna rešenja. I to je u stvari najveći problem kada pogledamo sve ove sukobe koje se trenutno dešavaju. Da sve strane koje se javljaju sa nekim rešenjima i sa nekim razgovorima ili daju neke opšte prihvatljive ponude koje načelno svi prihvatamo, da dođe do prekida sukoba, pa to su, sve strane su za to, ali kako to zaista da se sprovede na terenu. I da se smanji broj žrtava i patnje tako ljudi. Tako je, mislim, to svi podržavamo načelno, ali dajte konkretno rešenje kako to da se sprovede. Bez obzira koliko konkretno rešenje bilo nekada radikalno, ali ove države koje su izašle sa rešenjem da se prizna palestinska država je isto nešto konkretno, a ti razgovori koji ne bude nikud, čisto gubljenje vremena i za sve strane, a bez konkretnog rezultata na terenu. Da, i sad na terenu, spomenuli ste te dve reči, sad predlažem da pogledamo šta se dešava na terenu od juče do danas, na terenu u Izraelu, pa onda ćemo nastaviti razgovor da vidimo ima li nekih pomaka na neku stranu. Borbeni avioni izraelskog vazduhoplovstva napali su tokom noći brojne ciljeve Hezbolaha u južnom Libanu, saopštila izraelska vojska. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu izjavio je da vazdušni napad Izraela na oblast Rafe na jugu pojasa Gaze, u kojem su poginule desetine palestinskih civila, nije imao za cilj da izazove civilne žrtve, kao i da će taj incident biti istražen. Uprkos našim najvećim naporima da ne naudimo nevinim civilima u Rafi, došlo je do tragične greške. Mi istražujemo incident i doći ćemo do zaključka jer je to naša politika. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija sazvao je hitan sastanak nakon izraelskog napada na Rafu, u kome je poginulo više desetina palestinskih civila smeštenih u kampu za raseljena lica. Sastanak iza zatvorenih vrata zatražio je Alžir, koji je trenutno nestalni član saveta, navode diplomatski izvori. Španija, Irska i Norveška danas zvanično priznaju palestinsku državu. Tri evropske zemlje veruju da njihova inicijativa ima snažan simbolički uticaj, koji će verovatno podstaći i druge zemlje da slede njihov primer. Marija Tonić, Televizija Vesti.
Evo, videli smo izraelski premijer Netanjahu, Benjamin Netanjahu, kaže za taj napad od juče u kome je stradao veliki broj ljudi da je to greška. Ali idemo dalje, je li to, to greška? Teško da se može govoriti o takvim greškama u situaciji kada znamo koliko je izraelska vojska pripremljena, koliko poseduje različite obaveštene informacije, tako da je teško govoriti, pogotovo u ovim trenucima kada ovaj sukob traje ovoliko dugo. Znači, koliko sam ja shvatio, reći o izbjegličkom kampu u koji je bombardovan. Tako je. Ili je, ne znam da li je jedna raketa ili bomba pala, ali je velika, više, ili je više i veliki broj ljudi je poginuo. I to opet je da se čovjek zapita šta tamo nije greška, s obzirom da su mali je prostor, mnogo ljudi, civila tako živi. Tako je, mislim, ja ne želim da opravdavam nijednu stranu u bilo kom sukobu, ali kada generalno govorimo o pojasu Gaze, ljudi treba da razumeju da je to jedan vrlo mali prostor. Dakle, mi smo negdje ovde pre emisije komentarisali da je to okvirno površina Beograda otprilike i da je veoma gusto naseljeno. Dakle, to je najgušće naseljeno deo planete Zemlje i zaista može da dođe do određenog ubijanja i napada na civile koji nije nameran, već u tim borbama da dođe do takvih ishoda. Ali, kažem, opet je to dosta ima civilnih žrtava, što je ipak mnogo za jedan ovakav sukob koji ne traje toliko dugo da bi imao taj nivo. Evo, mada mnogi smatraju da traje predugo s obzirom i na mali i malu teritoriju. Kad bi gledali kapacitete koji se bore međusobno, šta smo imali kao najave na početku sukoba i tako dalje. Ali, dakle, vi imate nekoliko na desetine puta više civilnih žrtava u pojasu Gaze nego u Ukrajini gde sukob traje dve godine više u odnosu na ovaj. Tako da to sve negde dovodi u pitanje kredibilitet i političku odgovornost Netanjahua koji se suočava sa različitim problemima i spolja i iznutra, gde faktički postoje optuženice i u unutrašnjem delu zemlje za različite korupcijske afere i ostalo što mu se stavlja na teret još pre početka ovog sukoba. Vidimo da postoje namere i želja da se u stvari otvori i međunarodna poternica za njim na svetskom nivou, što takođe njega stavlja u jednu nezgodnu situaciju i zbog toga se negde vraćam na početak našeg razgovora da on u ovim trenucima malo kupuje i vreme, jer o tom napadu na Rafu i toj invaziji na Rafu se govori već mesecima. To nije na tom nivou kao što se najavljivalo. Mnoge države takođe kao međunarodni faktor osuđuju sve to te intencije Izraela u ovom trenutku, tako da to sve je dosta otežalo trenutnu situaciju Netanjahu i čini se da sama njegova politička karijera je upitna posle svih ovih dešavanja. Da, a što se tiče tog napada na Rafu, to je poslednje mesto koje još Izrael može da zauzme. I mnogi se pitaju šta onda, jer znamo šta je sve vreme ono što Izrael poručuje. To je, borimo se da oslobodimo taoce i da potpuno uništimo Hamas. E sad, nisam siguran da se dešava ni jedna ni druga stvar. Jedini taoci koji su oslobođeni su oni koji su u dogovorenom primirju i razmeni oslobođeni, a tokom ovih borbi bukvalno ni jedan talac nije pronađen i oslobođen. Jako je teško naći svoje taoce i osloboditi ih. Dakle, jedini ispravni način je taj kada dođe do dogovora dveju strana o razmeni talaca. Sa druge strane, kada govorimo o toj želji da se uništi Hamas, to je meni jedna vrlo imaginarna ideja. Zašto? Zato što je to nemoguće ostvarivo na terenu. Zato što Hamas nije pokret. Hamas je jedna ideja, pre svega zasnovana na tome da se stvori nezavisna država Palestina, ali kroz promovisanje, po mom mišljenju, na pogrešan način, zato što vi pokušavate da promovišete tu ideju tako što
kroz određene nasilne napade u stvari govorite o tome i stavljate u žižu javnosti na taj način tu temu i onda otvarate jednu spiralu nasilja koja je dovela do toga na kraju krajeva da dođe i do ovog sukoba sada na prostoru Gaze, gde smo mi ušli u jednu spiralu nasilja, gde se na nasilje odgovara nasiljem i to je jedan krug začarani u kojem je vrlo teško sada već utvrditi koju pravu, svako ima određenu argumentaciju koja se može smatrati itekako osnovanom. Tako da to uništavanje Hamasa je meni nemoguće zato što će Hamas nastaviti da funkcioniše i u nekom daljem sistemu, možda ne pod tim nazivom, ali pod nekim drugim nazivom, upravo želeći da se promovišu te ideje i zaista stvaranje nezavisne države. Da, ali bez obzira na to što je Hamas, kako vi smatrate i mnogi, da je to ideja, a ne klasičan pokret, opet potrebna je neka infrastruktura da bi to delovalo, neko naoružanje. I sada već koliko meseci traje od prošlog oktobra, to je 6, 7, 8 meseci, to traje. Hamas i dalje ima naoružanja i snage da ratuje i evo juče je Tel Aviv bio pod uzbunom jer je Hamas ispalio rakete neke i na Tel Aviv, koji nije uz pojas Gaze baš. To je ono što je meni najzanimljivije u ovom sukobu, da faktički Hamas uspostavlja i može da funkcioniše toliko dugo ukoliko toliko ravnopravnim uslovima. I to nas u stvari navodi na zaključak da Hamas ima određenu indirektnu pomoć sličnih grupacija koje deluju u tom regionu, pre svega Hezbolaha, ali i verovatno određenih država, tu pre svega mislim na Iran, koji je, videli smo, na jedan vrlo onako ne tako težak način odgovorio na sve ono što je Izrael... Govorite o onom napadu između Izraela i Irana. Raketama od 5 sati, da. Tako se to može nazvati ratom. To je bilo više za proširanje petosatnim ratom, jedne i druge strane, jer je Iran svestan da ako uđe u direktan sukob sa Izraelom, šta to znači? To znači da oni faktički urušavaju svoj ekonomski sistem i ekonomski rast koji su imali u prethodnom periodu i to im u ovom trenutku uopšte ne odgovara i zbog toga ne žele direktan sukob sa Izraelom, ali žele da pokažu Izraelu da imaju određenu vojnu moć i u stvari ratuju sa Izraelom kroz Hamas, verovatno negde distribuirajući određeni vid oružja Hamasu. Mada su još pod prvog dana su svi prihvatili iransko, nismo mi, ne stojimo mi iza napada Hamasa od 7. oktobra i svi su to prihvatili. Svi znaju da i Hezbolah, i Hute, i još neke milicije muslimanske Iran podržava, organizuje i finansira, ali za Hamas nisu sigurni da je baš po nalogu Irana to izveo što je izveo. Nije to izvedeno, ti prvi napadi koje je Hamas izveo što je dovelo do ovog sukoba, ja isto sam blizu mišljenja da nije Iran to ni predvideo, ni podržao, ali kada je već došlo do te situacije i kada se otvorio ovaj sukob između Hamasa i Izraela, mislim da Iran i tekako to želi da iskoristi i pomaže Hamasu u nekom vidu vojnog naoružanja, jer je zaista neshvatljivo da Hamas kao teroristička grupa ima kapaciteta da ovoliko dugo opstaje u ovom sukobu i da negde bude, kažem opet, koliko toliko ravnopravan, jer je Hamas teroristička grupa koja ima kapacitete za pojedinačne diverzije i pojedinačne akcije, a ne da vodi rat mesecima. Dobro, ili za mnogo pojedinačnih akcija odjednom, što je onaj napad od 7. oktobra, kada su oni... Naravno, Hamas... Nisu jednu raketu, nego 500 raketa poslali odjednom. Tako je, Hamas odjednom, je najorganizovanija teroristička grupa na svijetu. Što zahteva i koordinaciju, mislim, pravo vojno ustrojstvo da bi tako nešto moglo da se izvede. E sad, a šta sa Ujedinjenim nacijama? Vidimo da posle ovog napada i pogibije nekoliko desetina ljudi u ovom kampu izbegličkom. Alžir je odmah zahtevao sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i mislim da će se to i održati. Šta se može tamo postići? Da li se može? Jednostavno,
Je li to samo neka dodatna vrsta pritiska da ipak Izrael pristane na neke pregovore, kao i druga strana? Znamo da to svi imaju neke zamerke na ponuđene modele za rešavanje spora. To je više, u stvari, želja da Ujedinjene nacije odigraju svoju ulogu zbog koje su osnovane. Taj mehanizam Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, po mom mišljenju, izgubio svaki smisao, jer mi sada imamo na nedeljnom nivou faktički da zaseda Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. To je ranije bilo nezamislivo. Kada se saziva Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, to je zaista bio jedan globalni problem koji su te države tamo rešavali. Kažeš ti, malo je devalviralo? Devalviralo je. Iako u ovom konkretnom slučaju i tekako ima osnova da se sazove Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, ali kada smo imali toliko njihovih zasedanja u prethodnom periodu, postavlja se pitanje šta oni mogu da urade i generalno sve odluke koje donose Ujedinjene nacije kao najznačajnija međunarodna organizacija, dakle u kojoj su sve države koje su punopravno priznate članice te organizacije, to bi zaista trebalo da bude najznačajnija međunarodna institucija gde bi se rešavali globalni problemi i globalni izazovi koji se javljaju. Ujedinjene nacije su nekako izgubile svoj kredibilitet još od 1999. godine kada je dozvoljeno da se bombarduje naša zemlja. Čini mi se da oni i nisu bili svesni odluke koja im je prošla tada tek tako i kasnije, tokom 21. veka, pojedinačni interesi dve najveće sile, ali sada i drugih sila koje nadolaze, su u stvari nadvladale Ujedinjene nacije. Izvinjavam se, kad je počelo bombardovanje i napad na Srbiju i Jugoslaviju, da tada su mnogi rekli, ovo je veliki presedan, narušava se sistem međunarodnog prava, ostajeće velike posledice, što je meni reklo, kakvo bre međunarodno pravo da prekinemo nekako ovo šta. Ali sada se pokazuje da taj presedan je zapravo, se koristi po potrebi. Taj presedan je bio put ka tome da Ujedinjene nacije izgube svaki politički kredibilitet u 21. veku, gde, kažem, ti partikularni interesi velikih sila su uspeli da budu jači i od odluka u okviru Ujedinjenih nacija i u okviru međunarodnog prava i to je zaista onda dovelo situaciju da mi imamo svet bez pravila. To negde podseća na period u oči Drugog svetskog rata, kada je faktički u okviru društva naroda svako radio šta je želeo. Ja uopšte nisam na tom, nemam tu ideju da može da dođe do Trećeg svetskog rata u ovom trenutku, jer ipak toliki ekonomski interesi koje imaju mnoge države dovode do toga da mnoge države žele da budu po strani, ne žele da se direktno mešaju bilo kakve sukobe koji se javljaju, ali ova pojedinačna žarišta, po mom mišljenju, mogu i tekako da se očekuju u narednom periodu. Mi imamo mnogo kritičnih tačaka na različitim delovima sveta koji u svakom trenutku mogu da buknu. Na kraju krajeva imate sada da već se najavljuje da je Tajvan sledeće žarište. To slušamo odavno, čak i neki američki generali znaju i datum, odnosno mesec, nešto, jun 2027. da će tada počne rat između Amerike i Kine. Govori se o tome da u toku ovog mandata predsednika Sija se planira neka kineska vojna operacija tamo. Ja sad nisam ovde prorok da bi mogao da znam tačan datum, ali kada imate novo rukovodstvo Tajvana koje je vrlo antikineski nastrojeno i sa druge strane aspiracije koje Kina ima ka toj teritoriji, to već može da miriše na određenu vrstu sukoba i da ne govorim o drugim područjima koja su i tekako kritična, sa nemogućnošću funkcionisanja Ujedinjenih nacija i rešavanja tih problema u okviru te institucije, to zaista može da poprimi globalne probleme i onda zaista da uvuče čitav svet u ekonomsku krizu, što je negde najveći strah mnogih država koji upravo imaju taj ekonomski rast u prethodnom periodu i plaše se da to može i tekako da utiče na njihovo funkcionisanje, a znamo da mi trenutno živimo u globalno
povezano svetu gde sukob na jednoj strani i tekako može da utiče na drugi kraj. Ali zanimljivo da kad je reč o narušavanju ugleda Ujedinjenih nacija, koliko su tome doprinjeli i sami Izraelci? Znamo da je Benjamin Netanjahu prozivao i generalnog sekretara i čitavu organizaciju Ujedinjenih nacija, da je to jedna organizacija koja širi antisemitizam i podržava terorističke pokrete u svetu. Videli smo do duše da je Izraelci takav sličan stav, sada sličan postupak primenjuje i prema ovim zemljama koje su najavile priznanje Palestine, pa su pozvali špansku ambasadorsku Norvešku da im prikazuju snimke otetih talaca Izraelaca. Jel to govori o tome da Izraelci neće promeniti svoj pogled na problem ni malo? To je jasno od početka. Dok imaju snage za to. Da je Izraelu neprihvatljivo stvaranje nezavisne države Palestine. I to je ono što bi bio za njih najveći gubitak ovog čitavog sukoba. I kao država koja ipak ima jednu reputaciju u međunarodnim odnosima, da je na jednom visokom vojnom nivou, obaveštenom nivou, to bi bio veliki udarac i veliki poraz za njih. I zbog toga zaista su odmah rešeni... Izvinjavam se, poznati po tome još od nacista, da ne odustaju nikad, da i 50 godina kasnije se obračunavaju sa ljudima za koje smatruju da su to zaslužili. Oni su spremni i uporni u svojim ciljevima, u svojim nacionalnim interesima i ciljevima koje imaju i sigurno od toga neće odustati ni u jednom trenutku. Kažem opet, za njih bi najveći poraz bio stvaranje nezavisne države Palestine i zbog toga su reagovali odmah na ove najave i na inicijativu ovih država koje se zalažu za tu ideju i čini se da nekako verovatno će od ishoda svih ovih izbora koje smo pomenuli, ali pre svega kada je pitanju ova ishod na pojasu Bliskog istoka, jesu važni izbori u Sjedinjenim američkim državama. Dakle, da vidimo u kom smeru će Sjedinjene američke države nastaviti da gledaju na ovaj problem i samim tim to će odrediti negde kako će se Izrael dalje postaviti, ali i sama palestinska zajednica, da li će moći da se opet otvore neki pregovori koji ne bi doveli do stvaranja dve države na tom području, već do neke šire autonomije i većih prava za palestinsku zajednicu. To je verovatno nešto na šta igra najveći broj sila i što gleda kao na neko kompromisno rješenje u ovom trenutku. Mada mnogi govore, pa i Amerikanci, čini mi se i Rusi, o modelu dve države kao nečin što... Sjedinjene Američke države manje da, od Rusije, ali će se, dakle, to je sad u stvari ono što je još jedan otežavajući faktor koji možemo da primetimo u svim ovim sukobima, jeste da će se interesi velikih sila prelamati na tom području, kao što se negde su se prelamali u Siriji i vidimo koliko taj sukob tamo traje i verovatno još uvek traje, a samo nemamo dovoljno informacija u moru ovih ružnih vesti koje nam dolaze sa svih strana. Možda neko primjer je na delu. A što se tiče ovog sukoba i američkih izbora, jel može onda utiče, svi kažemo da će ishod američkih izbora uticati na ovaj sukob. Može li ovaj sukob da utiče na američke izbore? Znamo da obično su unutrašnje teme od onih koje imaju veze sa ekonomijom do nekih pitanja poput ljudskih prava, ove ili one manjinske zajednice ili pitanja abortusa, da to najviše utiče, ali prošli put kad su bili izbori desio se pokret Crni životi su vredni, se računaju Black Lives Matter, koji je zapravo Trumpu pokvario odlučujuću većinu koju je računao da ima. Da li ovi protesti koji se dešavaju po američkim univerzitetima zbog sukoba u pojasu Gaze, da li oni mogu to da budu, da ovo pitanje od spoljašnjih postane unutrašnje za Amerikance i da ima veliku ulogu u tim izborima? To je jedan veoma značajan indikator, jer vi ste odlično primetili da spoljna politika prilikom izbora u Sjedinjenim američkim državama generalno nije u interesu građana i nije nešto što ih najviše zanima, ali treba imati u vidu da postoji jaka jevrejska
manjinska grupa u Sjedinjenim američkim državama, ali jaka i islamska manjinska grupa i oni itekako mogu da potenciraju ove ideje i da ih u stvari nekako dovedu u žižu javnosti u oči izbora. Videli smo te proteste, oni su se sada malo smanjili poslednjih dana, ali... Približio se ispitni rok. Moguće da je to, ne znam kako je tamo organizovan i ustrojen univerzitetski sistem, ali je definitivno da je zanimljivo da je ta tema dobila u stvari jedan značaj kod mladih ljudi u tom području. Onda su to ove manjinske grupe koje sam pomenuo da su veoma jake u Sjedinjenim američkim državama pokušale da dodatno politizuju i u stvari stvore dva pola kod tih studenata, a studenti su se prvobitno okupili želeći da pošalju poruku mira i tražeći uspostavljanje mira i da bez se smanji podrške. Pogibija palestinskog civilnog stanovništva. Tako je, bez podrške jasne jednoj ili drugoj strani, međutim, naravno, sve se uvek politizuje i ta tema se politizovala. Onda je došlo i do određenih sukoba sa policijom i to onda dobilo jedan mnogo viši nivo koji sada uključuje različite faktore unutrašnje u Sjedinjenim američkim državama i to definitivno može da postane tema samog izbornog procesa. Ono što je meni bilo zanimljivo da su mediji, pre svega u Sjedinjenim američkim državama, to poredili sa protestima koji su se javili kod studenta zbog Vijetnamskog rata. Međutim, tu se negde je prenaglašeno i napravio se previd da u stvari postoji jedna bitna razlika. Sjedinjene američke države su bile direktan učesnik sukoba u Vijetnamskom ratu i to je bila inicijalna kapisla da se studenti okupe protiv te ideje kako ne bi bili mobilisani. A ovde, dakle, Sjedinjene američke države nisu direktan učesnik, daju određenu finansijsku podršku Izraelu, to je na kraju krajeva i kongres usvojio, ali, dakle, ne šalju svoje vojnike, ne šalju svoje mlade ljude, ali bez obzira na to, same mlade ljude u Americi je to itekako zainteresovalo i to pokazuje tu nastrojenost mladih generacija, dakle, pre svega te čuvene generacije Z, koja je... Koja je to sad generacija Z? To je do kraja 90-ih godina koja je rođena. U stvari koja je vrlo onako... Znači 20-ak i 5-6 godina. Tako, malo mlađi od mene, koji u stvari žele da su osetljivi su na nepravdu i žele da pošalju poruku bez obzira gde se odvija određeni sukob, da su protiv toga i žele da pokažu da je njihovo mišljenje vredno i zaslužuje pažnju javnosti. Ne, i ono što je bilo zanimljivo nama, to je da su oba predsjednička kandidata i Trump i Biden zapravo su imale sličnu poruku za studente da prekinu sa tim da je to, kad je policija reagovala, rekli su dobro je reagovala, morala da reaguje zato što neki studenti hoće da uče. I ne može im se sprečavati, onemogućavati da iskoriste to pravo da studiraju. To je dobar način da se izvuče iz krize zemlja, ali sigurno da će ta tema uticati, da će u stvari Trump možda iskoristiti sve ovo kao svoju prednost, jer on negde vrlo često u javnosti govori o tome da, to se zaista i faktički desilo kada je on bio predsednik, da je pet arapskih država priznalo suverenitet Izraela za vreme njegovog mandata i on tu, dakle, tom argumentacijom pokazuje koliko ima dobre odnose sa palestinskom stranom i sa generalno stranom i koja je islamskog. I predstavlja sebe kao čovjeka koji gradi veze i mirovne. A sa druge strane govori o tome koliko Sjedinjene Američke Države imaju kao država, bez obzira od toga ko je na vlasti, dobre odnose i partnerske odnose sa Izraelom i zbog toga on može da iskoristi sve ovo. Pošto mi se čini da smo na kraju, samo bih hteo da zaključim u nekoliko rečenica. Dakle, samo uspostavljanje mira i pre svega u ovom što smo govorili u pojasu Gaze je moguće ukoliko sve sile budu zainteresovane za to, ukoliko proaktivno budu radile na tome, ukoliko ne budu nametali rešenja i potrebno je da nekako budu uključene određene islamske zemlje poput Egipta, Katara i drugih koji se navode, jer bi oni u stvari bili garant palestinskoj strani da će sve ono što bude dogovoreno i zaista biti primenjeno. A da to nije samo neka izraelska ujdurma da bi uzeli sve.
treba im neko ko će da garantuje tako da... Tako je, dakle, mora jedne druge strane da postoje države koje su partnerske, kako bi one bile sigurne da će sve biti primenjeno. Sad stvarno više nemamo vremena. Najlepše hvala što hvala ste gostovali odmotavanju i učestvovali u ovom razgovoru. I vama, poštovani gledalci, najlepše hvala što ste ovaj naš razgovor pratili i pozivam vas da i dalje budete uz Televiziju Vesti. Prijatno.